Lijep pozdrav ljudi! Dobrodošli u drugu epizodu parkura. I ja ćemo da se napatimo sa ovim zlatnim blokama. Pošto vidite, stavio sam teksturu drugu da mi manje baguje. Pa da počnemo. Uglavnom gdje ne mognem prijeći. Gdje ne mognem da pređem, koristit ću game mode. Pošto stvarno mapa je... I vidite, tu je odmah me počeo da izditi živci. To nema Boga. Halo Rumonja. Samo malo ljudi da mikrofon pomjerimo na drugo mjesto. Pošto ja želim da vi mene čujete onako solidno. Ne mora to biti sad najbolje, ali da bude solidno. E vidite, otkad smo ubacili ovu teksturu, manje nam baguje. Ali to smo trebali na početku, a ne sa... Da jebem u ćevap! Ču mene ćevap i lepinju. Ne znam ljudi šta mi je, ova mapa je preteška za mene. Te vi to. Prešli smo. Idemo dalje. Ne! Ovo je ljudi. Toliko retardirana mapa. I stage 11 mi ne moram prijeći. A ne znam koliko ima stage-eva, tako da. Zašto nisi trčao? Braz, ti moraš da trčiš nama. Samo da ime smo stali na Beautiful. Jesmo. Zbog toga, ako ne stavimo na Beautiful ili na miroljubljivo, ne znam kako se to kaže tačno, nije ni bitno. Bitno je da vi mene gledate. Jebo ga! Ćevap! Jebote, pusti me da je epizod... danas ćemo probati da stignemo do 20. Mislim, nema šanse. Ako ovako nastave s ovim letvicama, eso je tu ljubina. Jaj, sad opet. Puj jeboti majk svoj. Ja držim shift. A me tastatura zjebava. Toko da ću morat... Gledaj, on sam skače. A to be jarebi. Gljuho bilo. Da Bog da izgorio. I ovaj Steve je mnogo napušen čovjek. Što vidite, ja stisnem. Ovo je bilo zbog baga. Pa jebem u kevu, ću ja ovo ikada pređem. A ne brinite vi, ovo je tek druga epizoda. Biće epizodi Bože. To. To. Kako je ovako volim. Ja stanem on pane. Pa sad bi mu jebao Stevenu kevu u ogromno dupe. Jer za Minecraft nemaju žene dupe, ali nema veze. I to ćemo da im napravimo. Šta puče jebem ti. Nadam se da niste ovo čuli. Nešto je puklo u sobi. Prepalo me. Da jebote! Ja budala pusti shift. Nemoj se drž shift. I kad skačeš drž ga. Viš kako sam kraslo ove teške. Njoj, odjebem ti ženu. Idemo dalje. Op. To. To. Koji sam ja car. Ala, evo nas. Na 12. stage-u, stage. Ne znam. Level. 12. Oj jeboga, sad vi mogu ste odmah je tamo kilometar.
Ajde, možda uspijemo. Da, ljudi, ovo nema šanse iskučiti. Pa nisam im ja Superman da letim, jebate. Ču mene Superman. Pa dobro, Superman leti. Kako mi čudna ova tekstura, vidite kako zlato uopće izgleda. Mnogo je čudna. Ono što ne mogem preći. Kunem se, kucat ću game mode. Jebe mi se. Što bi ja napravio su mapu pretešku. Bar za moj nivo. Hold the... Okay, alright, before... Make it, ja. Ono bit svi nakurac. Kako da ja to... Hajmo, još jednom, ako ne uspijemo, idemo game mode preći tamo. Što ja stvarno ne kontam nikako ovo. A ovaj engleski mi je loša strana. Nema šanse, idemo game mode. Samo da vidimo ukucati. Ne vidim ukucati, jebute. Ćevap. Game mode. 1. Tako. Idemo game mode 1. Pa neš ti nas jebut doživotno. Jebet mi tebe nekad. Sad ćemo da se vratimo iz game moda. U stvari nećemo. Ostavit ćemo game mode. Samo nećemo da letimo. To je to. Vidite. Možemo mi ovako igrati. I gledaj, opet su odmakli tamo ve. Nema, teoretski. Čekaj. Vraćamo se tu gdje smo bili. Daj, nemoj da zajebavaš. Tu. Jebo ga kolač, lipo. Pošto ne dam se uvijek ljudi vraćat nazad. Jebote. Znate šta, kad stignemo do kraja, ima ovu mapu da zalijepimo TNT-om. Opet. Zašto se pustio? Pa dobro, možda si njemu ne živi u životu, pa se pustio da... Jebo ti Steve ženu. Mada mislim da se ovaj zove Steve, pa makar. O brate, ufti se i pusti se. Šta je tebi tu zanimljivo? Stvarno ja ne mogu ovo vjerovati. Evo ga. 13. Šta piše? Long jump. Tu smo loši. Ovim dugačkim skokovima mi smo katastrofa. Čekaj, samo moramo tu. Onda odavde tu i od... Joj, kad se ja potrudim preći odjednom. Pa jebo ga, kralj. Get a run, start. Ajde, run! Nema šanse, pa ljudi ste vi... Ovi nisu normalni. Koji god pravi ovu mapu nije normalno. A kako da ja skočim ta... Nema te teoretske. Hajmo još koji put probat. Ali ovo... Boga mi, neću uspjeti. Ojoj, da Bog da mu žena stvarno grodila i cijeli život da radi za patike. Čuvene patike. Opanjke. Nema te šanse. Ajmo još koji put probat. Dobro je. Idemo još koji put da probamo. Ne uspije. Jebot ti ženu. Samo malo. Get a run. Kako da... Neću više. Neću, boga mi, nećete pokušavat svegan. Pa makar mi to bilo zadnje u životu. Gdje sad trebam? Tamo. Pa da, on meni namiste najteže na samom kraju. Kako on misle, ja sam
nubina što se tiče parkura. Zašto se pustio? Nećemo se vraćati iz početka. Pošto nikad ne budem da završila ovu mapu. Joj, gledaj sad je ono tamo. Čekaj, sve što idemo dalje i dalje, to čini sve zajebanije i zajebanije. Čekaj, gdje sad? Pa kako ja tam da skočim, pa jesi ti normalan? Pa nemam tja krila, nisam tja ptica. Vidi! Mušku nećemo da koristimo, pošto sam u sljedećoj epizodi, u prošloj sljedećoj, malo sam se sjebao sa muzikom, pošto se čula muzika se čula mnogo, a meni se to ne sviđa. Ja volim kad vi mene slušate i ovaj Minecraft kad slušate. Joj, jesmo pro. Joj, jesmo pro. Gledaj sine, 15. smo završili. Ljudi, gledajte i učite se. Šta je ovo jeboga kola? Čekaj, tu pa tu. I sad odavde treba... Pa daj, sam normalno, pa nisam ja... Sad Spider-Man jeboga. Gledaj ovo. Nemoj me jebavat sad! Jo, ljudi, što mene ova mapa zajebava. Točno ima da ubijem i ovoga Steva. A hoćemo majke moje, kad završimo, ima da je lijepimo TNT-om. Sve ćemo da lijepimo TNT-om, pa nek ide se u kurac. Vidi ovo. Ja sam velika nubna što se tiče ovih ljestvica. Zašto nisi potrčao? Zašto? A zamislite, mi nismo u game modu. Ali bi se ljudi mi napatili. Čeo sam stao? Ja mislim da vam moram. Čekaj, hop. Hop. I... To, tako te volim, iću odmah na u... Ne! Nije potrčao. Ajde Steve, trč Steve! Jebote Steve, magarec. Koji si ti Steve? Ko majmun. Ne zna se čovjek držat uz ove ljojtre. Hop, hop. Hop, hop. Če sad moramo? Ne znam. Ali trkat ćemo stamljenje. Jao! Stali smo bil na nju. Stali smo bil, ali smo se zajebali. To je to. To je to. To je to. To je taj kraj. To je taj kraj. I... Bravo! Idemo 16. Jeste vi zdravi. Kako je ovo? Oko u munaru kad se penjete. Pa znate ono. Vrtite se u krug. Kad se popnete gore, tačno vam se povraća. Vidite kako to Steve prelazi. Ljubi ga majka. Joj, evo nas, mi smo postali pro. Jesmo kurac pro. Šalim se ljudi, nemoj se psovati, de šta ti je, pa de možete djeca gledaju. Šalim se, niste vi djeca, niste moji ljudi. Samo, joj, evaka, evo. Jebote, kolač, hajde. Vidjaj. Vidjaj, nubne! Čekaj, vidimo, gdje se mi možemo vratiti? Odakle smo došli? Odavde. Odmah ćemo se mi tu vratiti. Ova epizoda ne znam koliko će da traje.
Ali trajeći dok ne dođemo do levela 20, tako da... I nećeš sad vrati. Alo! Nemoj Steve da se ja i ti moramo doći. Kad ga ja uftim za uši. Mada mi ščupa muha. Watch out for block about. Brš. Joj. Ja još rećem brš. Znao sam ja ljudi da meni to sve nešto treba. Tuho. Jebote kralj, lipo. Hajde, hajde. Bravo, bravo Steve, ti si tolika konjna. Ja ne mogu vjerovati. Šta? Jo, koji je vrag? Ne znam. A bilo je tako blizu. Tako se čini blizu. Vidite. Na kraju moraš se zaletiti. Ko Michael Schumacher. Ojoj, ovo bi ošlo života i života. To, 19. Hajde, haj Steve, haj Steve. Haj Steve, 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 Steve. Šta je ovo sad? Jebo ga kolač! Sad ćemo se vratiti ljudi. Nije zanimljivo da ja to se preletim. To Steve. To Steve. Idemo Steve. Koji smo? Jebo ga, ja umalo reče koji su mi kralj. Mi smo buraj, noob. Vidi ovo. Nemoj da ti moram ženu. Vidjaj. Nećemo, bili smo ovdje. Bravo, Stivino. Šta je sad ovo? Vam ne moš? Ne. Pa ljudi, pa nisam ja manki da vam se penjem uz lojtre. Izgleda će mi postati manki. Čekaj, gdje smo sad bili? Na ovoj. Činim se na ovoj. To je 3 bloka od vrha. Daj jebo ga kolač, lipo. Jebo ga ćeva. Ne znam ljudi, ja sam njub. Rekao sam vam. Ja sam njubina. Što se tiče park tura. Ništa, bili smo gore na vrhu. Ovdje. Ja sam vidio, sam se ja tu ufatio. Ne, ajde se mi ćemo na vrhu. Pošto mi smo njub. A njubovi to i na... Čekaj, gdje smo ja trebao ući? Ja nisam ni gledao. Ili tam na plavu? Ili ovu? What the fuck? Ja sad ljudi ne znam gdje trebam da idem. Čekaj, tu ako odem gdje ću onda? A ne, trebamo tamo. Hajde ponovi se. Ako uspijem ovo ponoviti, to će biti nako... Znao sam da ja to neću uspjeti ponoviti. Sad ću ja pa tu pol dana. Jebote, ćevap. Jebo ga ćevap, lipo. I evo ga, stage 21. Lažu, ovo je 20, zato što su promijenili. Šta ljudi da vam kažem? U sljedećoj epizodi radimo ovo što nije se dijamanti, šta ja znam. Vidimo ovi lojteri dosta. Šta ja znam, do sljedeće epizode vi lajkujte, subscribeujte, komentarište i adios!